Doktore, negde smo već dotakli šta je to i koje su zapravo to metode da se vratimo u tu našu ravnotežu. I spomenuli smo i akupunkturu i seminare gde možemo raditi kod kuće i negde u stvari najbolje spoznati sebe. Što je najvažnije, to što je najvažnije. Čovjek preuzme odgovornost za sebe. Znate, lako je otići kod lekara, terapeuta i reći reši mi taj problem. Ali uvijek se problem rešava zajedno. Ali šta, do kakvog smo zaključka došli? Šta je zapravo najveći stres? I šta je to najopasnije što nas odvlači iz te naše ravnoteže? Znam da je vrlo individualno, jeste, naravno. Jeste, ali evo, ukratko da rezimiramo. To je ta naša isprogramiranost, prvo iz detinjstva, i to nas navodi da u nekim stresnim situacijama reagujemo preteranom brigom, preteranim strahom, preteranim razmišljanjem. I time sebi štetimo. Ti će sebe totalno poremetimo. Znači, na neki način to usklađivanje je stvari usklađivanje sa samim sobom. Znači, to je nešto što ja ne znam da se radi i koliko se radi. A, ozbiljno je rad u pitanju. Ozbiljno je rad, to je u svetu prisutno, recimo, sve bolesti su znak na neki način iskakanja iz ravnoteže organizma. To moramo da shvatimo, da rešenje tražimo u sebi, a ne u lekovima. Lekovi su dobri da pomognu u nekim simptomima i kada treba i kada je neophodno, ali dublji rad je rad u sebi. Sve možemo da razrešimo u sebi, i ljutnju, i krivicu, i brigu, i strah. Sve to može se razrešiti. Ali morate se složiti, mnogi od nas, čak i mladi, često koriste. Znate da imate, sigurno i vi mnogo prijatelja, uvek im nešto fali. Uvek. Danas je glava, sutra je problem, prekosutra alergija, uvek je tu neka buka. I uvek krive nekog drugog. Naravno. Da li je to žena, da li je muž, da li je posao, da li je ovo loše stanje ovde, onda. Države, sistema. Jeste, uvek neko drugi kriv, nikad u sebi. Znači, to se u psihologiji zna, to je odbrana ega. Znači, naš ego se tako brani da on krivi druge. Tamo su krivi, nalazi se, drugi su krivi. Međutim, kad shvatimo jednog dana da je odgovornost za naše zdravlje, za našu ravnotežu u nama, onda preuzmemo odgovornost za sebe. Tu ima jedna tehnika Ho'oponopono, ne znam da ste čuli. Ne. Jedna interesantna, neki psiholog je napravio tu tehniku, mnogo dobro, koja kaže kad preuzmemo 100% odgovornost za sebe, za svoj život, onda možemo da postignemo ravnotežu. A sve to da okrivimo drugi, dok su drugi krivi. Propastio me otac, propastila me majka, ovaj, žena, muž. Škola, obrazovanje. Nikad nećemo doći u ravnotežu. Samo ćemo naći izgovore zašto smo. A da li su oni ljudi koji žive u prošlosti takođe u neravnoteži, da tako kažemo? Yes. Da sam ja upisao to i to, ja bih danas ovo i ovo. I tako prolazi ceo život. A voda je prošla Dunavom. Tako je. Da sam oženio plavo, što sam tek imao plavo dete, ali evo imam crno. Da, jeste. Nažalost, opet se vraćamo na ego. Šta je ego, u stvari, ajde kratko da kažemo našim ljudima, to je jedna priča stalo o nekom egu. Ego je naš neprijatelj, gde živi, gde se sakrio. Znači, ego je u stvari dominacija razmišljanja. Znači, kad čovjek ode u preterano razmišljanje, aktivira se ego. Ego su ti programi iz prošlosti. Znači, sve u što smo mi poverovali da je istina, to čini ego. I ono što kaže, ponavlja se neka neistina 1000 puta i postane istina. To je isto tačno. E, tako i radi ego. Znači, ego skladišti neke informacije iz prošlosti, gde smo bili povređeni, gde smo bili, nešto se desilo loše, ego to zapamtio. I kasnije, kad se pojavi slična situacija, ego reaguje, probudi se i baci nas u panični strah, u napetost. Možda situacija uopšte nije opasna. Ali ako se ego uključi, mi se prepadnemo. Znači, nije se ništa ni desilo. Jedan psiholog je lepo rekao, kod briga, šta je najbolje kod brige? Što se 90% naših briga ne dešava. Zapravo. Znači, sve je subjektivni doživljaj. Naš doživljaj, interpretacija ega. Ali mi se i često uverimo kada nešto prođe, mi kažemo, o Bože, zbog čega sam ja briga? Mi, zbog našeg nekog crnog razmišljanja, evo čekamo se da si nešto loše, da kažeš, sam ti rekao. Video sam, znao sam. I šta god si loše desi, znao sam da će to tako da. Znači, nekad je važnije biti u pravu, nego biti srećan. Biti i sretan i u istini. A u stvari obrnuto. U stvari,
kako mi vidimo život, kroz oči zamanjene strahom, brigom. I onda je to nerealno doživljaj život. Ali ono što vas raduje je da zaista ne mora biti tako. Ne mora. E to govori kvantna medicina, to govori kvantna fizika, to govori epigenetika, ta nova biologija. Tako da to su neke stvari koje tek dolaze. To su stvari koje će osloboditi ljudski um, da čovjek bude stabilan, da bude... Ali radi čega sve to? Radi boljeg života. Znači da budemo zdraviji, da možemo lakše da ostvarimo ciljeve. Recimo, dokazano je u toj kvantnoj paradigmi da univerzum nekako je uvek za nas. Univerzum ne ide protiv nas nikad. Univerzum se trudi da nam pomogne da ostvarimo ciljeve. Ali što se dešava? Ako smo mi u skladu sa univerzumom, neke stvari nam dolaze mnogo lagano, mnogo lakše. Ako mi nismo u skladu, ako se mi borimo, ako nam ego poraste, znači postoji ego na duhovnost, da ne kažemo da sad duhovnost uvek pozitivna, ima ego na duhovnost ogromna. E, sad što se dešava? Ako mi razvijemo taj ego, onda mi dajemo kontra od univerzuma, kontra od tog kvantnog polja, kontra od Boga, što bi rekli. Znači, Bog ti daje, šalje ti od prirode, daje ti signale, daje ti, upućuje te, kada bi slušali intuiciju, ona nas upućuje, intuicija je glas mudrosti. A da li treba slušati intuiciju no, svaki put? Obavezno. Ne pogrešivo. Ali neki ljudi kažu, pa ja to nemam, izraženo. Svi imamo intuiciju. Svi imamo žene više. Žene više, one su intuitivnije, žene imaju dublji osjećaj. To je kad kaže, vara me, kako znaš? Pa ne znam. Ne znam, ne znam kako ali znam, vara. Ali znam da je vara. Jer imaš dokaz, nema. Vara. Ali znam. Kod žena su svi krivi dok se ne dokaže. Ne kaže se to, jest, istina je. Da. Tako da univerzum nam šalje znake, ali mi ne čujemo. To je desni mozak. Ali dobro, znači sve se to uči i sve uči je moguće. Nažalost, da, to je najvažnije da kažemo. Može da se promeni. I može da se... Znači, evo da kažemo, za neko poboljšanje, neko, da bilo šta, individualno 5 terapija, 10 je potrebno, da se čovjek osjeća mnogo bolje. 5 do 10. Recimo, a za neko lečenje traje malo vremena. Recimo, u kineskoj medicini kažu neki problem koji je trajao 10 godina, leči se godinu dana, sami se. Da, ne može se lečiti preko noći. A mi kad kažemo, neće doći niko. Ali, kad je neka ozbiljna bolest u pitanju, isplati se i to, nego završiti svoj životni put. Svakako. Znači. Tako da, eto, ispričali smo... Znači, svakako broj terapije zavisi od stanja organizma. Ali odmah se vidi, posle prve, druge, treće terapije vidi se razlika. Dakle, da nema ono uređa... A da li se nekada desi da imate neki slučaj kada vidite da će to ići jako sporo ili da, ne daj Bože, nema spasa? Evo, može da se vidi. Može se vidi, da ne kažem odmah, ali na prvom pregledu se vidi. Tako da ja, ako nešto ne mogu, znam svoj domen, dokle jel mogu... Jel postoje te situacije kada kažete da ja mogu do... Da, ali ako vidim da ne mogu, ja kažem ne. Ja kažem ne mogu i ne ulazim u to. Ako je kasno, recimo, klijent je došao kasno na kraju, kao kad uđeš u pozorište na treći čin neke drame, ona se skoro završava. Svakako. Tako da, ali isto može neka prognostika da se da koliko treba vremena, koliko često. Obično se radi dva puta neredno, ne više. Dva puta neredno. To reprogramiranje, da. Tako da... A da li ste imali slučajeve kada samo reprogramiranje sprovedete bukvalno u dve terapije? A, ne može tako brzo. Ne može tako brzo. Ne može, mislim... Čisto da približimo... Ako je neko neke manje poremeće, to ide brzo. Ali ako su dublji poremeće, treba vremena. Znate, ali vide se rezultati, znači kod možda 90% ljudi... Neće posle druge, treće terapije. Ne, odmah se vidi, odmah se vidi. To... I isto tako, postoje neki ljudi koji su komplikovani, koji su duboko zaglibili u neke probleme, njima treba duže vreme. Duže. Ali, šta je bitno? Bitno je znači da čovjek hoće da sarađuje, da hoće da primenjuje neke savete. Sam dolazak već znači promjena. Sam dolazak znači da je negde možda spreman da menja nešto u svom životu. Ja sam životu. Sigurna da i dragi gledalci koji su se ovoga jutra zainteresovali za ovu temu su sigurno već počeli negde da se menjaju. Da.
a sada znaju i kako i kuda. Hvala vam mnogo na razgovoru. Naravno, vremena je malo, nažalost, iako smo pričali, da kažemo, duže nego sa nekim gostima, ali zaista ovo je široka tema i toliko je pod tema koje možemo obrađivati. Ja obećavam gledaocima da ćete vi uskoro biti ponovo kod nas u studiju, a onda još i vi da obećate, imamo dogovor. Živ redu, dogovoreno. Vidimo se svako dobro. Dragi gledaoci, mi sada nastavljamo dalje. Ostavite uz nas.